Divni dan je u Novom Pazaru. Bio sam na mestima, do duše na kojima sam i pre bio. Žiča, Studenica, Sopoćani, Petrova crkva, Đurđevi stupovi. Ali to su mesta na koje se uvek valja vraćati. Proveo vreme sa svojim kumom, družio se sa sjajnom, mladom, talentovanom Marijom Veselinović, saradnicom Blagodarja, i sjajnim našim književnikom Enesom Halilovićem, koga sam i upoznao. Razgovor sa njim smo obavili u centru Novog Pazara, u svojevrsnoj buci. I snimak nije bog zna kakav. Međutim, možda je baš i dobro, simbolično, što se njegov glas probija kroz buku grada. Da je sreće da češće slušamo glas pesnika umesto političara kriminalaca. Svoj poseban mir za svakog od nas. Mesto najvišeg mira za mene je Žiča. Ne znam zašto. Uskoro će ponovo biti crvena. Možda zbog toga. A ovde je izvor Blagodarja. Na neki način. Jer ovde je odavde je zapravo preuzet logo Blagodarja. Sad ću vam pokažem. Evo ga, Sveti Duh. Brat Škabo ga je sjajno pretočio u digitalni, odnosno grafički oblik ili formu. Studenica. I još jedno nebo na zemlji. Ja se ovde nekako osjećam kao kod svoje kuće. Mnogo puta sam ovde i bio, ali sam ovde i snimao razgovor sa Lukom Dedićem, prijateljem koji je restaurator fresaka ovde u Studenici. On je inače sin mog pokojnog prijatelja Milutina Dedića, velikog jednog čoveka. Koji je to pre par godina nas je napustio. Inače, to je rođeni brat Arsenija, Arsena Dedića. A takođe sam
pravio intervju sa Stojankom Samardžić, koja je rukovodilac projekta restauracije fresaka u Studenici za Blagodolje. Tako da, mnogo volim ovde da dođem i mnogo volim da se napijem ove neverovatne izvorske studeničke vode. Novi Pazar vri sve od ljudi. Na ovom Zivojevom putešestviju, kako ja to zovem, ili Blagodarju na dva točka, nalazim se u Novom Pazaru i u jednom sjajnom društvu, pre svega sa jednom mladom damom koja je izuzetno talentovana, a koja je inače dugogodišnji saradnik Blagodarja, Marija Veselinović. Maro, zdravo. Zdravo. I njenim prijateljem, a kako sam čuo i video, jednim od naših većih pesnika i književnika, Enesom Halilovićem. Enis, dobro večer. Dobro večer. Evo mene ovde kod vas u Novom Pazaru. Maro, hvala ti prvo što si nas upoznala, mene i Enesa, hvala ti na tome. I evo, hteo sam da popričamo na temu poezije, na temu umetnosti, na temu književnosti, na temu Novog Pazara. Kako se ovde živi, kako se ovde umetnost hvata. Pa evo, ja bih tebi dao reč, pošto ste vas dvoje se dugo znate, a i ti više i bolje poznaješ Enesov rad od mene, da porazgovaraš sa njim, da ga pitaš, da razgovaramo na te teme. Ja ću se uključiti sve ono što budem znao i ako budem imao neko dodatno pitanje. Pa, najpre, hvala tebi što si došao ovde, ovaj, među nas, došao Novi Pazar.
mislim da je zadovoljstvo mi da razgovaramo sa Enesom, da pričamo. Ja sam Enesa upoznala pred književne radionice, čini mi se, tako smo krenuli, tako je krenulo naše upoznavanje. Pritom da ja možda ni jednog jedinog dana nisam prisutovala za književne radionice, to moram da kažem. To je, sve su bili privatni susreti sa Enesom i svi savjeti eto, koje sam stvarno dobila su na meni imali osnovni jak utisak. Je se te književne radionice dešavaju često ili kakav je to? Je to bilo tad samo ili, ili postoji kao nekakva praksa koja se ovdje dešava? Pa Enes, to koliko sam ja čula, sad ću ja iz svog ugla da kažem, ne znam detalje o samoj radionici, to će Enes negdje kroz razgovor bolje da kaže, ali ono što ja ću sad negdje kao građani Novog Pazara, možda negdje tako najbolje da kažem, ta radionica postoji kao jedna potpuna ljubav prema pisanju, Enesova ljubav prema pisanju, Enesova ljubav prema književnosti i Enesova razumevanje prema mladima koji kreću u svet književnosti. Oni koji se bave time, znači bezrezervna podrška koja je prvom, i to je stvarno sve, u ovom svijetu kom živimo, da naglasim, potpuno besplatno. To, ono, mislim, znam da Enes o tome stvarno ne razgovara i ne govori, ljut, ne bio ljut, ali stvarno je tako. Pa, bezrezervno davanje podrška iz tehnike pisanja, znači razumevanje tehnika pisanja, i ono što je meni bilo najlepše u svemu tome, čovjek te uči da čitaš. E, to je ono što je mene najviše impresioniralo kod Enesa. Ja sam od Enesa naučila da iz filma izvučem ono što mogu da primeni sutra i u pesmi, i u poeziji, da skraćujem pesmu, minimalizam pesme, poenta, priča, da, i ono što Enes najčešće je kroz radionicu meni u privatnim razgovorima govorio, da i naučiš da ispričaš priču. Ti pesmu možeš da ispričaš priču i da ta priča zaista ima poenta. Tako da, ali dobro, da ne bih ja sad mogu više o tome, ja sam nešto pričala. Ja ću, ajde, da krenemo negdje kroz razgovor sa Enesom, pa ćemo da dođemo do toga i kako sam pisala i kako je radionica. Najpre, Enese, hvala, veliko hvala što ste eto, pristali na razgovor. Hvala vama što ste me posjetili. Pa ja bih da krenem najprve od toga, ajde, kako ste vi počeli sa pisanjem? Odakle ljubav prema književnosti? Odakle ljubav prema poeziji? Sem poezije znam da pišete i prozu i da sviramo na bicu. Pa najlakše mi je da kažem da je to, eto, sudbina na neki način. Dosta sam čitao u djetinjstvu. Voleo sam da pričam sa ljudima, voleo sam da slušam ljude, da zapitkujem. Imao sam, što kažu, neki radozna um. Pa može se reći da i dosta pamtim dobro, da imam dobru memoriju, jer vrlo često pišem o nečemu što sam upamtio. To je na neki način, koreni su naravno u djetinjstvu. A ja sam negde počeo da pišem sa možda 15 godina, kad sam osjetio da mi to treba. Je se neko od roditelja bavio književnošću ili čitanjem, pisanjem? Čitali su, naravno, roditelji. Majka je i pisala nešto u mladosti, ali mislim da nisu objavljivali. A čitali su, svakako čitaju i dan danas. To je negde sa 15 godina sam ja počeo da gledam da li ja to mogu, šta ja to mogu. Da vežbam, počeo sam mnogo da čitam i da pišem, naravno. I da brišem, i da bacam, i tako. A šta je ovo? Onda sam sa 17 godina objavio, ne, zapravo sa 16 godina, nepunih 17, sam objavio prvu pesmu, a sa nepunih 18 godina, uoči 18. rođendana, objavio sam prvu knjigu. I još u srednjoj školi počeo sam da pišem i priče, i čak sam jedan roman napisao u srednjoj školi. Na sreću nisam ga objavio, ali pisao sam, mnogo sam radio. Kad kažem mnogo, dosta, pa imao sam i vremena na neki način. Ali uvijek je bila potreba da se iskažem u tome, potreba da nekom ispričam nešto. Šta je od literature koju si ta čitao, onako, ostavilo utisak na tebe? Da li je bilo neke knjige ili neke pesme koje onako ostavile baš snažan utisak u to doba? Kao... Čitao sam uglavnom, prosek je bio moj mnogo dobar. Možda nikad nisam kasnije dostigao taj prosek kao u srednjoj školi. Čitao sam uglavnom jednu knjigu dnevno. Sad kad je vikend, ne radi biblioteka, onda ne mogu da pročitam 7
sedam nedeljno, ali bi imao i neke svoje knjige i kupio bi, dobio i tako, i naravno iz porodične biblioteke. Desilo bi se, na primjer, pre škole uzmem knjigu, odem u školu, mnogi časovi me nisu zanimali, ja pročitam tu knjigu na časovi. Ali posle škole odem da dam tu knjigu, da vratim, dozvam drugu, kažem, oni ne može. U toj biblioteci na Pazarskoj je bio jedan čudan običaj da ti ne daju dve knjige dnevno. Ne znam zašto, to ni dan danas nije jasno. Da li da ne bi oni radili, ne znam šta je u pitanju. To je tad bilo, sad ne verujem da je tako. Jeste, možeš jednu knjigu ili jednu samo iz čitaonice. Tako da sam čitao i mnoge su. Vi kažete da li je neka knjiga, ne neka, nego mnoge su ostavile trag na mene i mnogima sam se vraćao. Znači ima knjiga koje sam ja pročitao prvi put u srednjoj školi, a da sam ih posle čitao i 10 puta i neke od njih, naročito poetske knjige, u dobroj meri znam i na pamet neke. Kao na primjer? Zato što sam mnogo čitao. Pa znam dosta poezije na pamet. Znam dosta Petrarke, Šekspira, Stevana Rajičkovića, Ali Podrimije, Skendera Kulenovića. Znam dosta poezije, Marcijala dosta znam na pamet. Da. Ali nekima sam se vraćao i onda ostane ritam. Ostane ritam, a kad je ritmična poezija, to... Jer to zna to da smeta posle u sobstvenom stvaralaštvu? Ne, ne. Da zaliči na nekog možda i... Pa ne, to su ritmovi koji se pamte, značenja koja se pamte. Ne, nisam primetio da mi je to smetalo, čak mislim da mi je pomoglo. Dakle, čitanje, svakodnevno čitanje u srednjoj školi. Ja sam tad se bavio i sportom, družio se, igrao se, imao sam vremena za sve. Sećam se, bili smo drugi, završio sam drugi razred, bio, pokvario nam se televizor, bila mnogo skupa popravka. 2-3 meseca nismo taj televizor popravili, nije mi ni treba. U suštini ni sad mi ne treba televizor u kući, ali ajde, čerkica gleda crtanje ponekad, pa... Ali kad jednog dana kaže da joj ne treba, bit ću slobodan da ga izbacim. Ako mogu, ako znam da sad, pomenuli ste sad da znate poeziju, to da ste čitali poeziju Stevana Rajičkovića, sad ja iz negdje iz naših privatnih razgovora znam da ste poznavali Stevana Rajičkovića. Da, poznavao sam mnoge, hvala. Poznavao sam mnogo tih, da kažemo, velikih pisaca koji su bili znatno stariji od mene. U Beogradu sam prvo upoznao Miodraga Pavlovića. Njega sam upoznao septembra 95. godine, poklonio mu moju knjigu, koju je on posle poklonio jednom gospodinu u Nirnbergu, to je Aslan Mahmuti, beograđanin i prevodilac. Posle toga sam upoznao Milutina Petrovića, možda 97. Dobro sam ga poznavao. Posle sam upoznao Stevana Rajičkovića negde 1997. i 1998. upoznao sam jednog čuvenog književnog kritičara u Beogradu, to je Muharem Pervić. Kasnije ću 2003. i 2004. tamo negde upoznati Jovicu Aćina, Novicu Tadića, koji su mi bili recenzenti, urednik. Naprimjer, i danas sam u kontaktu sa čuvenim prevodiocem i urednikom iz Nolita, Nikolom Bertolinom. I danas se čujemo, on je baš poznoj starosti, mislim da odavno ne izlazi iz kuće, i on je jedan iz plejade tih legendarnih urednika. Poznavao sam mnogo dobro i bio sam dosta blizak sa Borislavom Radovićem, i bila mi je čast, u njemu sam uradio jedan tematski broj časopisa Sent. I nedavno sam, kad je na Umci otvorena biblioteka, Borislav Radović govorio kao njegov prijatelj, malte ne. Vidite šta je sudbina. Bora je bio možda 34. ili 35. godište, ja 37. a ja 24. godine govorim o njemu kao neki njegov blizak prijatelj, jer je već Milutin umro, Dejan Matić nešto nije bio tu, i onda sam ja bio da govorim, su mnogi od tih prijatelja, a nisu među živima, a Nikola je Bertolino ne izlazi. I eto da ja doživim da govorim o Bori, legendarnom Bori, uredniku, pesniku i prevodiocu. Upoznao sam, dakle, mnogo tih starih pisaca, upoznao sam neke poznate pisce iz sveta, od te generacije, kao što je Ko Un iz Južne Koreje, ili Peter Esterhazy iz Mađarske, kog sam takođe upoznao u Rumuniji. Tako, upoznao sam mnogo poznatih
pisaca iz sveta i sa Balkana. I uglavnom sam imao dobre, drugarske, kolegijalne odnose sa većinom njih. Što se tiče ove radionice koju ste organizovali, kako je to počelo i zašto? Pa počelo je to, ja sam uvek, kao što su sa mnom stariji pisci radili, da me nešto posavetuju, ja sam gledao da nekog mlađeg posavetuje nešto. 2014. godine bio je neki specifičan trenutak u mom životu. Ja sam angažovan bio da učestvujem u nekom projektu da nešto učimo mlade. Ja pisanju, reditelji, režiji i tako. I video sam da mi to leži. O tome sam malo znao, nešto mi je malo pričala Marija Knežević kako je radila u Michiganu, ali sam napravio neki svoj program. Onda sam držao te časove u Pazaru, pa kad se taj projekat završio, nisam imao nekog donatora, onda sam nastavio sam da radim. Neko bi mi nešto donirao ako idem negde, ako putujem, radio sam u Sjenici, u Petnici, u Tutinu, Prijepolju, Vranju, Novom Sadu, Herceg Novom, Tivtu, radio sam sa decom iz Kotora. Možda ima još nekih gradova gde sam držao, Ivanjica, na primjer. Držao sam tu radionicu, dakle, u mnogim gradovima i Vrnečka Banja. Leglo mi je to, jer sam davao neku esenciju i trudio sam se da ih uvedem u praktični deo zanata. Pazite, ja vrlo često dobijam najbolju decu. Znači, moje je samo da ih ne upropastim i ako mogu samo da im pokažem neke prečice, a oni će sami da... I kakav je vaš utisak kroz vođenje te radionice? Ovakav. Svi talentovani ljudi su različni. I svakome treba prići na različite načine. Neki vole da rade, neki su lenji, neki su ambiciozni, neki mogu mnogo da rade. Neki su stidljivi, neki su drski, neki su... Svakakvih ima, znači. Naravno, ne govorim u lošem smislu. Samo treba otkriti ključ, kako je to dete i šta mu ponudi. Nekome, kad mu nudiš manje, ide na više. Nekome neko traži više. Neko traži posticaj, neko traži pohvalu, neko traži provokaciju. Neko traži samo individualni rad. Kao, na primer, Marija, što je radilo samo individualno, ili još jedan mladić iz Novog Pazara, nije bio za kolektivni rad. Zašto? Iz nekih razloga nisu to hteli. Neko bolje radi u kolektivu, neko traži veliki zadatak. Imam jednog učenika, rekao sam, kad bih mu dao domaći zadatak 2000 stranica, on bi napisao. Ne bi mogao možda za mesec, ali za godinu bi napisao. Ima i tako disciplinovanih. Ima nekih koji su potpuno nedisciplinovani. Svi su različiti. Svi su radoznali. Svi imaju šta da kažu. I svi imaju neku vatru koja tinja u njima. Eto, to je to. Da, važno je da se još uvek rađuju takva deca. I da ih ima. Naravno, iako je utisak i ne znam, ovo vreme pokušava da nas ubedi kako eto, su mlade generacije ovakve, onakve, sve gore. Ja, pošto isto radim sa decom i radim u muzičkoj školi, ja i dalje srećem jako talentovane decu. Ima, ipak se rađa. Ima darovite dece, ima talentovane dece, ima pametne. Nema mnogo radne dece, ali nije mnogo ljudi za velika dela. Ja ne kažem sad pisati književnost da je to nešto veliko. Ali generalno, za svaki posao, ne može se svakom dati neka velika odgovornost u ruke, niti veliki zadatak. Pristalica sam jednog drevnog mišljenja. Ljudi su poput kamila. Od stotinu jedna se za trku nađe. To, dakle, važi za sve poslove. Što se literature tiče, ta deca, svak talentovana deca, uglavnom, danas imaju mnogo, mnogo neprijatelja. To je ova brzina života, to je banalnost, to je... Ali oni nikako ne treba da se otkinu iz tog životnog stila. Oni treba da žive sa svojim vremenom.
Nekad su ljudi slušali ep okupljeni oko vatre. Pa su čitali ep iz knjiga. Pa danas nije sporno, vi ep možete da date u audio knjizi dok vozi čovek da sluša taj ep. Ne treba bežati od svoga vremena. Treba slušati svoje vreme, ali i slušati prethodna vremena. Naše mišljenje, naše delanje je oblikovano i ovim vremenom. Jedan švedski filozof, čijeg se imena ne mogu setiti, kaže, ljudi su više deca svoga vremena nego svojih predaka. Evo šta Marija ima, ona ima telefon, pa ima WhatsApp, pa imaš računar, pa imaš fiskalnu kasu na poslu, imaš komuniciranje e-mailom u okviru svog posla. Koristiš neke pogodnosti svoga vremena sa svime što je možda dobro ili loše u njima. Na tebi je koliko ćeš dobro ga da izvučeš. Malo sam napregnut jer ova muzika je mnogo glasna, pa pokušavam da probijem svoje riječi kroz ovu muziku. Ako čovjek ima šta da kaže, on treba to. Bez obzira i na muziku. Da li je to jedna pesma? Da li je to jedan haiku? Da li je to jedna pesma od 20 godina? Da li je to jedna knjiga ili će kao Balzak da napiše 100 knjiga? Neka govori čovjek ono što mu treba. Rusi i Amerikanci su napravili jedan ludački eksperiment kad su zatvorili decu. Da ne budu deca ni sa kim od koga će slušati govor. I deca su progovorili. To je nehuman eksperiment, da se razumem. Ne podržavam da to neko radi i ne opravdavam to. Ali čovek mora progovoriti. Čovek koji je stvoren, naučen je govoriti. Jezik je dar Boži. Niko od nas nije dovoljno pametan da savlada jezik, da nam to nije dato. Nama je jezik od Boga dao. Hajde vi uzmite sad jedno parče mesa, naučite da govorite. Ne, nego je duh u nama, duša je u nama i razum je tu i onda čovek progovara. Ali dakle, dijete sa 2 ili 3 godine nauči jezik, a ono ne zna da vozi. A jezik je komplikovaniji nego voziti kola. Pa zar to nije dovoljna osnova da vidimo šta je jezik? Znači, ako imamo šta da kažemo preko toga, kroz dokumenta, kroz sećanje, ne moramo mi da stvaramo umetnost. Evo sada ti, Marija, uzmeš da napraviš neko svedočanstvo o svom životu. Neko to bude dokumentarno svedočanstvo koga si srela i videla u životu i šta svedočiš u ljudima koje si videla. Pa i to je blagodat da ima. To ne mora biti samo umetnički rečeno. Reci mi, jer hoću da te slušam. Kako onda gledaš na, evo sad je usvojen taj zakon o rodno-senzitivnom jeziku i to je, ja mislim, eto neka vrsta nasilja nad jezikom. Šta ti misliš o tom zakonu i šta misliš kud će to dalje ići? Moram da pijem, izvinjavam se vašim gledalcima jer nisam dobio čašu. Pa pijem da, splaša. Nije sporno, neće se on ne ljutiti na moju čašu. Ni na mene. Vidite, ima neki narod indijansko na pleme u Severnoj Americi. Oni imaju ovakav jezik. Sve što sam rekao da sam radio je u prošlom vremenu. Sve što si mi ti rekao, to je u sadašnjem vremenu. A sve što im je poručilo, kako oni kažu, neko njihovo božanstvo, ne znam kako ga zovu, i ne znam na šta misle konkretno, da li misle na jednog boga ili na nešto drugo, ali sve što je ta poruka, to je buduće vreme. Ako bi ja otišao da živim u to pleme, makar bio njihov vladar, vlast, vlada, da li bih ja menjao njihov jezik? Ja ne bih menjao jezik onako kako oni govore.
ja bi se trudio da naučim njihov jezik. Ili da progovorim ako se može, ili da razumim. Mislim da jeziku treba dati njegovu prirodnost. Ne znam konkretno oko tih rabota šta se tu radi, ali bih zamolio da ne bude nasilja u jeziku nigde. Krleža svugde piše odvojeno, neću, kaže neću. On nije hteo se prilagođava. Kaže, nemam ja vremena svake godine da učim novi pravopis. Tako je pisao, valjda do smrti. Što hoću reći? Pustimo prirodan tok. Jer jezik je stariji od nas. Tu sad posle, pa će to da ode u politiku, pa u svađe, pa u ne znam šta, ali ako, ako postoji pesnička sloboda, ako postoji autonomija univerziteta, ako postoji tvoja sloboda da jedeš ili piješ šta hoćeš, neka postoji Marijina sloboda da govori kako hoće. Mislim da ništa nije nepravilno, sve je stvar nekog dogovora, ali treba čovjek da piše onako kako govori. Bez nasilja prema bilo kome. A kako je onda uloga poezije kao najvišeg oblika ljudskog izražavanja u nekakvoj civilizaciji ili kulturi u kojoj mi živimo, gde se jezik, da tako kažem, nameće od uzgore? Kako poezija tu da nađe svoje mesto? Poezija je potrebna nekim ljudima. Potrebno im je da je čuju, da je čitaju, nekom je potrebno da piše poeziju. Ona ima svoje mesto. Ona ima svoje. Ja nikad nisam sreo Rona Silimana, pesnika iz... I živeo dugo u San Francisco, ne znam da li još živo. Ali sam pročitao njegovu misao, njegovu poeziju u knjizi Kineska beležnica. Chinese Note. To možete čitati na jednom sajtu obu.com. Jednom sam sreo Aleksandra Skidana, ruskog pesnika. Samo sam ga jednom video u Beogradu. Ali sam čitao njegovu knjigu, video sam tu ideju koju ta knjiga nosi. Oslušnuo sam je. Zašto meni treba poezija? Treba mi poezija Marcijalova, kog nisam video i ne znam gde mu je grob. Treba mi poezija nekog živog čoveka. Treba mi neki Šekspirov sonet. Meni treba poezija. I znam ljude kojima treba. Ne treba svakom. Ali čak i treba. Đilas piše o nekom čoveku u Beranama koji imao neku ličnu tragediju. Sedne u sobu i počne da se izražava u stihovi. Dakle, ta potreba. Mene sreću tri čoveka u mom životu. Jedan mi kaže, o meni, kaže, negde u knjizi mog sina. Kaže, on nikad nije rekao roditeljima neću. Drugi me sreće, kaže, o meni, negde mog sina, isto tako pohvalu. Kako je bio poslušan, kako je bio dobar. Kaže, nikad nije zaspao da nije poljubio majku i tako nešto. Treći me sreće je jedan Knežević, moj drug, inspektor iz Raške. Zoran, pozdravljam ga ako će da sluša ovo. Kaže, e, negde mene da pomenaš. Šta ću tebi da pomenem, nisi ti ili odnes. Kaže, ja sam video 600 leševa u praksi. Kako si video 600 leševa? U saobraćaju, od uboda vola, od udara groma, pucnjave, ubistva, padovi sa zgrada, znači vršenje uviđaja, krvni seksualni delikti. Kaže, ja sam video 600 leševa i svakog leša pamtim. Kog sam god video kao leša, ja ga i pamtim, mesto, lice. A pazi, kad zamisliš groblje od 600 grobova, pa to je veliko groblje. I pazi, Zoki ima poverenje u mene i kaže, pomeni mene. Stvarno, ako on ima poverenje u mene, ja uobličim te tri narudžbine u jednu priču, moju narudžbine, i pomenem te ljude. Oni su imali poverenje u knjige, u književnost. Oni znaju da knjiga vredi. Oni znaju da riječ vredi da se kaže.
Eto, to je moj odgovor na vaš. Imaju svest o tome da kad se nešto nađe u poeziji, da je to za večnost pravljeno. Ne znam koliko će trajati ovaj svijet ovakav kakav jeste, kao što vidite, pun je strašnog nasilja, nepravde, hladnoće, bistava, zla je na svakom koraku, mnogo izrabljivanja ljudi. Pogledajte samo banke koliko kamatom iscrpljuju ljude. Pogledajte koliko je bogatstvo u rukama malog broja ljudi. Pogledajte koliko je nesreće, na primjer. Pogledajte koliko je dece poginulo u Gazi, ni krive, ni dužne. Ne znam koliko će ovaj svijet trajati, ali jedna od stvari koja mu je potrebna, to su svedočanstva izrečena lirski i dokumentarno, umetnički i istinoljubivo. Da li ipak ispod sve te površine, svega toga što vidimo i što je očito i što jednostavno pričim ne možemo da zatvaramo oči, možemo da se na neki način utešimo onim da je najcrnje pred zoru? I da li možemo da vidimo neke, tako da kažem, proplamse raznih, nekakve bolje budućnosti? Pa verujem da će to vreme doći. Verujem da će to vreme doći, ali ne znam kada. Ja pamtim vreme, znači ja nemam mnogo godina, 47 godina, ali Bogu hvala, nije mi ni to malo. Pamtim vrijeme kad sam ja, na primjer, tamo u Hotkovu, u selu, to su ovamo najistočniji obronci planine Rogozne, faktički, kad bi pao hleb sa sofre, neko bi uzeo taj hleb, porubio bi taj hleb i vratio bi ga na sofre. Znači, naše božanstvo nije bio hleb, ali se poštovao hleb kao dar Boži koji je tu, cenio se taj hleb. Pa kad bi ostale te trošice, to su spuštali samo na jedno mesto tamo, da dođu mravi, insekti, neki crvi, neki organizmi ili čak mikroorganizmi koji će naći neku hranljivost ili neku energiju i nahraniti se od toga. Smatrali smo da i njima pripada nešto. Sjećam se od jednog mog drugara kad sam čuo da ne treba da oberemo jednu trešnju, nego da i ptice dođu, pa i da i one imaju neko pravo na tom stablu. Ja znam da ovaj svijet ne pripada samo meni. Verujem da čitav je i moj ovaj svijet. Svaki pedak zemlje. Mislim da pripada i meni, ali ne pripada samo meni. To je moj odnos prema svijetu i vremenu i verujem da će doći bolja vremena. I kao, obično je, da tako kažem, običaj sa piscima koji se pokažu, dokažu i tako dalje, da odu u neki veći grad, obično u Beograd. Ti si ostao ovde, ovde živiš, ovde radiš i to ti ne smeta da i dalje stvaraš. Reci mi, da li si razmišljao šta si dobio, šta si izgubio time što živiš i radiš dalje u svom mestu? Pa dobio sam sigurno mnogo jer pratio sam, gledao sam procese, ljude. Kad vidim kako ruka bremenita ruši sve ono što vrijeme sazida, kaže Šekspir. Verovatno bih nešto dobio u nekom većem gradu, ali sada sa internetom ne vidim da je tako. Ja volim da se družim sa kolegama, sa ljudima, ali su ti veliki gradovi sad postali teški za druženje. Manjak vremena, jurnjava i tako. Tu sam, ne kažem da neću otići u neki veći grad, ne kažem da neću otići u neki manji grad. Ne kažem da ću otići, ne kažem ni da neću otići. Ne znam. Moje je da budem spreman u svakom trenutku na sve. Ja jesam mnogo putovao. Ja sam zaista video pola sveta. I vidi, nigde nije zlatno.
iskreno da ti kažem, tebi, Mariju, ste mladi ljudi. Nigde nije život zabava. Uopšte nije tako. Evo ja sam sad bio u Italiji, u Anci, u čuvenom gradu, gde je rođen, Neron. Mislim i Kaligula tu da je rođen. Nisu ni tamo svi bezbrižni i bogati. Nisu ni tamo sve kuće okrečene. A ima i bogatstva, ali ima svega. Što hoću da kažem? Svugde je na neki način slično. Iako je različito, ali postoje slične stvari. I ljudi su ljudi. Ti pogledaj sad nas troje da smo se... Mi možemo ovako da strepimo jedni od drugih. Naročito ako imamo neke ogromne pare u džepu ili zlato ili oprez, da to neko ne vidi, da to neko ne kaže. Sad mi da odemo u neku pećinu da se borimo za život i to. Mi bi gledali kako da budemo zajedno, da bi, ako je to jedina šansa da se izvučemo. Dakle, ljudi uzimaju jedni druge. Kao sredstvo. Kao sredstvo i kao prijatelje u pojedinim momentima. I to isto postoji svuda. Pitanje mog odlaska ili ostanka je, verujem, praktično pitanje i sudbinsko pitanje. De, pa par puta sam i poželeo da odem negde, ali sam oslonjen na sudbinu. Ja sam tu gde treba da budem. Da li je to što su ljudi slični svud, da li je to možda uzrok globalizacije, te neke koja se sprovodi godinama, ili je to jednostavno ono sve što je ljudski nije nam strano, pa nam je... Pa smo nekako svi isti bez obzira na kulturu u kojoj odrastamo. A mislim da su ljudi slični od davnina do danas. Duhovno se nismo mnogo promenili. Nema tu mnogo razlike, ni meridijani, ni jezici, narodi. Ovo vreme ima svoje iskušenja, ali i prethodna vremena su imala svoje iskušenja. Evo ti primjer. I sad letiš Beograd, Rim, sat vremena, i sat i po, ja ne znam koliko. Popiješ sok, kafu i već si tamo. Kad je iz Starčeva, kod Pančeva, starčevački čovek, da. Trebao da pređe Dunav, da ode tamo u Vinč. 1000 godina mu je trebao da pređe Dunav. To su bila iskušenja tog vremena, mi imamo iskušenja ovog vremena. Ne znam kad je teže, kad je lakše, šta je, da. Ali uvek je bilo zanimljivo. Da, nama se danas čini u stvari da čovek, da materijalno nikad više nismo imali, jer nikad lagodnije, konfornije recimo nismo živeli, ali da su duhovni izazovi mnogo veći nego što su recimo bili pre 10, 15, 20, 50, 100 godina. Da li ti imaš takav utisak? I tada je bilo svega. Pazi, pre 500 godina, pre 540 godina u Meksiku je neki ludi car Aztečki. Bio 80.000 ljudi za 4 dana žrtvujući ih. On je valjda obožavao zec. Žrtvujući ih na festivalu, ubio 80.000 ljudi. Pa zar je bilo lako tada biti tamo? Nije ni danas lako, nije ni tada bilo lako. Velika je tajna u vremenima, sakrivena u vremenu zapravo. Živimo, što bi rekao jedan moj prijatelj, ja živim sada i ovde. I to je ono pitanje na koje ja treba da odgovorim. Da li je moguće živjeti sad i ovdje? Da. Bez prošlosti i bez budućnosti. Eliot kaže da vrijeme prošlo i vrijeme sadašnje, sadržani su u vremenu budućnosti. Denise, hvala ti mnogo za ovaj kratak razgovor. Ti si, pošto Maja Stokin, koja takođe radi sa mnom ove razgovore, ona je s tobom već razgovarala da budeš gost kod nas u Novom Sadu. Vrlo rado bi ja bio kod Maje gost, ali nadam se da i ovo važi. Pa, ovo svakako važi i
kako da kažem, nek ovo bude jedan početak samo. Ja se nadam da ćeš doći u skorije vreme ili kad budeš mogao kod nas u Novi Sad, da te tamo ugostimo i da tamo sa Majom porazgovaraš o svojoj poeziji, o svom stvaralaštvu, o svojim knjigama. A evo za ovaj put i za ovo naše viđenje i ovu moju posetu u Novom Pazaru, ja ti se zahvaljujem na ovom razgovoru i na ćevapima kojim smo pojeli malo pre, pošto Novi Pazar, eto, poznati po tim stvarima. Izuzetno mi je bilo drago i prijatno. Mara je morala da, nažalost, ode trenutno, ali... Takav je život mladih pesnika. Mladih pesnika, da, uvek su programirani nekako i svi gužvi sa nekim vremenom, u trci u stvari sa nekim vremenom. Ali hvala i njoj na tome što nas je upoznala i na onome što je rekla. Tako da se radujem našim novim susretima i nadam se da ćemo još mnogo puta razgovarati i videti se. Srećno, hvala na poseti, hvala na poklonima. Petrova crkva. Jedna od najstarijih crkava. Ne zna se tačno. Iz koje je veka. Mislim, imate to sve, pa googlajte ako vas zanima. Ono što je meni važno. Znate, crkve, manastiri, nisu nikad podizani tek tako na nekim mestima koje su eto tako bila zgodna. Ako obratite pažnju, uvek su na nekim čudnim malo mestima. Mesta na kojima se zidaju crkve i manastiri su birana nekom višom, nekim višim smislom, višom logikom. Ovde je svetilište verovatno od kad je ljudi u ovim krajevima. Ovde se i krstio Stefan Nemanja. Neverovatno mesto. Petrova crkva, stari Ras. Čudesno. Nismo pre ovude, nego tamo smo bili, jel? Mogli smo i tamo da otvorimo kapiju, pošto... Ali budemo da prošetamo. Ovde je prodavnica sad. Sad je tu. Da. Bila je gore, sećaš se? Da. Kada?
Prvi put sam u Novom Pazaru bio kao srednjoškolac. Bili smo na nekom takmičenju horova. Prvi put sam video Novi Pazar, video džamije, minarete, video nekakve drugačije ljude od onih koje srećem po Šumadiji, odakle sam. Ali mi je nekako bilo lepo, bio sam nekako miran. Nisam to mogao sebi da objasnim. Grad mi se nije sviđao. Naravno, on tad nije izgledao ni blizu kako izgleda danas. Danas stvarno izgleda jako lepo. Grad mi se nije sviđao, meni je bilo lepo u njemu. Ne znam zašto. Moj tadašnji drug iz klupe i cimer iz srednjoškolskog doma, a potonji kum, Đorđe Petrović, koji ima tako simbolično ime za jednog Novopazarca, i ja smo bili mnogo puta u manastiru Đurđevi stupovi nakon toga. To je manastir koji se uzdiže na celom tom regijom Novopazarskom, na jednom neverovatnom mestu, okružen planinama, brdima, vazduhom koji je neopisiv. I onda sam shvatio da taj mir koji osjećam u gradu koji mi se ne sviđa, zapravo verovatno proističe iz tih svetinja koje ga okružuju. Đurđevi stupovi, Crna reka, Petrova crkva, Sopoćani. Jednostavno, to je toliko neba na zemlji da je nemoguće da ne osjetiš mir u Novom Pazaru. Nemoguće. Danas Đurđevi stupovi izgledaju sjajno. Bili smo na liturgiji, uživali u njoj, uživali u tom miru, razgovarali sa igumanom i doći ćemo opet ovde. Nebo na zemlji. A se idemo do Sopoćana, još jednog neverovatnog mesta. Sad idem za Niš, preko Koponika, i tamo ću razgovarati sa jednim sjajnim profesorom, jednim od najboljih svetskih hematologa, profesorom na Karolinskom institutu, Jovanom Antovićem. Pa da krenemo.